pošto je moja žena zauzeta doji Nikolinu, a možda vidite tamo. Ja sam rešio da mi nešto zamezimo, jel te? I to su kolačići, sandvičići. Ovo mi je u Ikeji najbolja stvar. Hey, how are you? Can I get... Do you have veggie salad? Veggie salad. Do you have veggie salad? Yeah. No, it's okay. Thank you. Hi, how are you? I don't know. What is mac and cheese? Chicken meatballs. It's fine, yeah. With vegetables. And vegetables? Yeah. We have them all. Cool. I to je to. Mezite. Sve tako fino, kulturno. Evo, to smo uzeli da pileći meatball. To je sjajno. Jao, vidiš li to? Aha. Možemo da uzmemo i malo šupice, to su salatice. Šupica ima lentil i tomato. U suštini. Evo pogledajte ove kolačiće, mafine, bagels. I to je to. Tamo uzmete priveske, ove silver, ovo su andresinzi. Ej Milena, njami njami. Evo ne, spojili sve. Nije niš spojio sve. Stručkala. Lepo ovdje jesti u Ikeji. Šta si jela? Mashed potato. Ajde, pokaži drugarima kako ručkaš. Ode mi. Ima to. Njam, njam. Njam. Nećeš više da ručaš. To nam uvek uradi. Ne kaže da neće, nego... Nego rukama, da. I onda mama kuka što su stvari flekave. Jeste. Tako nekako. Ljubimo vas, dragi. Mi onda ručkamo, zabavljamo se i idemo, evo, izabrali smo stočić, tu je za sad stočić. Baloni, vidjet ćete da je mnogo slatko. I tako. A, evo i pogled. I dalje kišovi dan. Kažu da je u Srbiji kiša isto. Tako da izgleda da smo mi doneli srpsku klimu ovdje. Ovo slatko ovdje za sedenje, ovdje sofice. Nina, hoće da obori se. Predivan ambijent. Alo! I čao, gdje ste? Ono što volim u Americi, generalno, u ovim brzim hranama i inače u ovom Ikeji, je to što možda se uštedeš od beverage. Kako? Šta je to beverage? Beverage, pića. Znači ti kupiš ili čašu ili mag u šolju, prazno dođeš na kasu i onda vidite da imate tanku. Vi imate 5-6 vrsta soda, sokova i tu su kafe i možete da stavite šećer, ovo ono
I možete da pijete koliko hoćete, znači bukvalno dok, ne znam nije, ne odete 28 puta u WC da piškate. I što mi se još sviđa što na tim stanicama imaš isto ketchup, senf, honey mustard dressing koji je besplatan isto. Znači, Aha, i ovdje su besplatni. Da, svuda je to u Americi. Jer ja znam za Burger King, za McDonald's. To se plaća u Evropi i u Srbiji. Znam, jeste, 30 dinara, vrati. Da, 30 dinara i daju ti onu kesu. A ovdje imaš onaj, evo, cigra tamo. Šta je to našla? Gledaj šta je našla. Interesantno. Mnogo dobra fora sa ovim magovima. Jao, da, kao sipa pesak. Ajde, ljubavi, šta je to? Da vidim. Lako to ide. Vidiš to? Ajde ti. Ajde sad ti. A šta hoćeš da ja to uradim? Evo, ajde. Ovako, ovdje zavrtiš, ljubavi. Tu zavrtiš samo. Tu. Slobodno, što se uplašila. Neće ti ništa. Slobodno, ajde zavrti ti. Ajde ti zavrti. Evo, tata je uzeo još. Znači, tebi nije još došlo do grla. Ima mesta. Pa ja Još jednu kafu si uzeo, ladno. Ja inače ove kafe... Pa dobro, da, mnogo su slabe. Po 2-3 litra? Dobro, zato što su te instanti, stvarno su mnogo slabe kafe. Znači, ljudi ko vole onu pravu turkiš kafu, to jest našu srpsku domaću kafu, imate jedan market, pokazat ću vam taj market, pa da kupite tamo, ima ovih naših kafa. E, pa da, eto za jeku, na primjer. Da, u suštini, da je ovo u Srbiji, ljudi bi trpali kesice od Liptona u džep, donosili bi flaše i točili bi, sproveli bi neko crevo. Sprovedi mi u venu, što bi ti rekao. Tako da, sve je mentalitetom, ljudi, znaš. Pa to. Mi smo slični Balkanci sa Latinskom Amerikom. Ne znam što smo takvi smo, mi jebi ga, to je to. Da, to si mi pričao. Bučni, jel tako? Bučni, što više da se jede, što više da se pije, da se trpa, da. Pije alkohol. Jeste. Znaš šta mi je Ćale ispričao jednom, kaže, bili u fabrici Mercedesa, znaš, u Minhenu. I kaže, tamo imaš ono kao neki coffee machine, na primjer, da, tako nešto, i to ti ko poseti tu fabriku, jel te, može da pije. Oni su se jedno 6 puta vraćali u red da piju. Znači, zato što su posetili. Eto ti, to je to. Onda mi isto priča u engleskoj, znaš, ima onih trouglastih sendviča. I kaže, mi uzeli kao jedan, gledamo šta je ovo, počeli se smejemo sa Ćaletom. I daj još jedan, dok nisu počeli Englezi onako zaš ono, što onako se pogleđuju da gledaju šta je ovo, brate. E, a kad sam bila u Engleskoj, jela sam ovaj salmon, losos, mnogo je dobar, pa verujem da ima, Ikea je svuda ono, standard, to ćemo sledeći put da jedemo, mnogo ga volim, baš mi se sviđa. Da, samo što mora se paziti, pogotovo sada, jer kao što se naša pastanka gaji, oni su isto krenuli losose da farmama kao piliće gaje. Ali vidiš da piše responsibly sourced salmon. Mora se paziti, ima da ljudi isto znaju. Na salmonu, ako imate bele crte, dobro, to je sigurno farming salmon. Znači loše. Loše. Znači to je ono koncentratima hranjeno i katastrofa. Ako ima bele crte, ono kad je već kao dimljeni losos ili jel to već spremljen losos ili svež? I kad je svež, kad je spremljen malo se manje vidi, pa to, aha. Ali kad je ovo... A kad je svež? Kad je svež mora da bude skroz naranđasto crvena boja, sa minimalno možda jednom crticom belom. Znači minimalno. A ovako je, baš je vidljiv, baš se vidi da je... Pa si gledao ovaj, je li dobar ovaj? Nisam sad gledao sam. Pa dobro. Vidjet ćemo onda sledeći put. Oni kanisteri za vodu ono tamo. Aha, to smo isto viđali po filmovima. I evo, švedska i američka zastava, jedna pored druge.
Pa ko se to smeje? Mali me. Gdje kuca? Žabac. A to kuca, gdje je kuca? Ajde, grli kucu. Grli je. Grli je. Kako ti grliš? Kako ga ljubiš ti? Kako ljubiš kucu? Poljubac? Neće više, to je žabac. Nikolina. Samo ovaj deo sa lampama da vam snimim. Nisam mogla baš ovaj showroom, to ću neki drugi put. Zbog Ninića. Da, mnogo su slatke sovice i meni se dopale malo pre. Evo ih sovice. Lampice sovice. Ninić ima ovakvog pandu dobila. No vidiš kućice. I uzeli smo joj ovakva 3 balona. Plavi, crveni i žuti. Mnogo su slatki i posle to možete da dodajete i da to bude onako za dečju sobu koji budemo pravili dečju sobu. Može se kombinuje s ovim zvezdicama i mnogo je slatko što sve bukvalno ove male lampe, veće lampe, lusteri, sve to možete da kombinujete da vam se uklapa, tako da mnogo sladak deo. I naravno ono što mi se isto jako dopalo je što za svaku lampu imate ovu oznaku koja je sijalica, je potrebna tu, i imate deo, evo ga ovdje sa sijalicama. Tu birate za svoju lampu odgovarajuću sijalicu. Tako da eto, lusteri isto jako zanimljivi. I cene, šta znam, kreću se od nekih, evo, luster 7,99, 5,99, pa sve do $100 i više. Eto tako, javljat ćemo vam se mi još iz Ikeje kada budemo svraćali, planiramo i sutra, a da vam snimimo šta smo sve to uzeli. Uzeli smo ovako ove tanjire, duboki plitki, ovaj jastučić za Ninu. Uzeli smo, Nikola je pobedio zelen, šalim se, meni se mnogo sviđa zeleni tepihčić. Opredelili smo se za tu zelenu boju zato što znamo da je zelena nešto što, da, zelena noša. Vidjet ćete jednu sličicu, to kad budemo sve povadili šta smo još tu uzeli. I tako, to je to. To je to, idemo... Ode Ninić, Nina je oduševljena Ikeom, samo bi se igrala ovde. Jel' tako? Sad je već možda malo spavka. Pošto u Ikeji nema lazy bagova, kažu, prestali više da ih proizvode. Moja teorija je da su Kinezi prsli od posla i zapalili fabriku. Hvala, vozite me dalje. Ajde, čao. Da, šta za dete, šta je 200 kila? Uzmi i nosi. Uzmi i nosi. Zato sam ih pravio nego da guraju. Da mi nosi stvari. Ajde, guraj, guraj. A, tu je već tepih, znaš, nezgodno je. Hoćeš da pomažeš tati još, a? Ajde, pomozi tati, Nina. Pomozi tati, guraj. Čekaj, čekaj, evo je. Ajde, Nina, idemo. Ne ideš bez nas. Ajde, idemo. Idemo. Eto, to je to. Nina, idemo. Završili smo sa shoppingom.